Moj otac, Đorđe Karaklajić, se rodio 24. marta 1912. godine u Užicu. Otac mu se zvao Avram i nije dočekao da mu se sin rodi, već je otišao u rat 1912. godine, ostavio trudnu ženu, Ljubicu, i tek je svog sina video 1920. godine, kad se vratio posle ranjavanja, bio je u Bizerti i vratio se tek 1920. godine preko Francuske. Tako da moj otac je imao 8 godina kad je upoznao svog oca, a imao je 5 godina kad je njegova majka Ljubica umrla, ili tada španska groznica harala, tako da je on ostao siroče praktično i podigle su ga dve tetke i baba Pavlija, moja prababa, u Užicu i tetke Draginja, Draga i Stoja, koje nisu imale decu. Tako da je on bio onako dete koje su tri žene podigle dok se otac nije vratio. I taj moj deda se vratio 1920. godine, ali pošto imao jedinog sina i nema više dece, jer jednostavno nije moglo da se sve to desi, njemu su poslali sliku moga oca kad imao 5-6 godina u Francusku. I fotograf u Bizerti, u stvari ne u Francuskoj, nego u Bizerti koja je bila kolonija, jel, je ukomponovao sliku je mog dedu Avrama na jednoj stolici i ukomponovao je mog oca da stoji pored njega. Ja tu fotografiju ne mogu pokazati jer je negde u mojim silnim putovanjima zapakovana i stoji negde, ali to je za mene jedinstvena slika, fantastična, gde se otac i sin su slikani na dva kontinenta i spojeni prvi put u jednoj fotografiji i tu je fotografiju moj otac čuvao i držao je ovako ovde i onda sam ja kad je on umro uzeo. Mislim da nije tu. Nije. Tu je negde držao, ovaj njegov inače pisač je sto gde slikamo i tu je on stvarao, tu je on pisao, tu je pravio svoje kompozicije, aranžmane i sve ono što je radio. Da se vratimo u Užicu. Moj deda, Avram, kad se vratio iz Prvog svetskog rata, je otvorio kafanu, bio kafeđija, a otac moj je bio veoma talentovan za muziku. Prirodno talentovan. Imao je apsolutan sluh. Ja mislim, godinu dana do pred smrti on je to merio, to je išao kod doktora Cvejića, čuvenog, koji je bio i operski pevač, ovaj lekar, i merio, i učio je muziku kod nekog češkog profesora, koji je tu bio u Užicu, očigledno nije bilo Srba profesora muzike, i naučio da svira violinu, ali svirao gitaru, svirao je klavir, svirao je bas. I u Beogradu je hteo da ode da studira muziku, međutim, moj deda, njegov otac, je bio protiv toga, nije mogao sin da ide u muzikante, to je bilo nešto najgore. I onda je Đorđe otišao, pa je upisao se na medicinu. I posle prvog časa patologije je odustao da studira medicinu i prešao na prava, to je bilo ili advokat ili lekar, nije. Drugi profesije se nisu mnogo računali. I tako da je moj otac pravnik. Nikada nije išao faktički u muzičku školu. Međutim, izdržavao se dok je studirao i dok je pre rata svirajući. I svirao je dve vrste muzike. Svirao je narodnu muziku i svirao je sa Vlastimirom Pavlovićem Carevcem pre rata. Čak je svirao u radijskom orkestru. Znači, on je na radiju počeo negde 38. 9. godine sa Carevcem da svira. A glavni način izdržavanja i popularnost je bilo što je svirao džez. Svirao je bas u džez orkestru i taj orkestar se zvao Jolly Boys. Taj orkestar Jolly Boys je bio u stvari deo velikog akademskog orkestra koji je bio kao simfonijski orkestar, pa je unutar tog simfonijskog orkestra imao i narodni orkestar i džez orkestar. I moj otac je svirao u sva tri orkestra. I oni su putovali čak na veliku turneju, su išli po Francuskoj, Španiji nisu u Nemačku išli, to pre Drugog svetskog rata, znači, nisu u Nemačku išli, išli su u Francuskoj i Španiji, znam da smo svirali u Nici i da kad smo mnogo godina kasnije mi otišli u Nicu,
turistički, da je moj otac pitao gde je neki hotel veliki, po njegove priči, su ga svi gledali sa čudom, pa kaže, to je srušeno za vreme rata, kao a prilike što tražite taj hotel. Neki se setio tamo stari čovjek koga je on pitao gde je. I ovaj, tako da je se izdržavao svirajući džez. I taj Jolly Boys je svirao sve moguće balove po Beogradu. To je bio prilike rock ensemble, neko današnje, posleratno drugog svjetskog rata vreme, koji su bili popularni, koji su bili onako svirali svugde. I tu je on, ajde, na nekoliko imena koji, na primjer, Rafaelo Blam, Rafa Blam je svirao tu, pa je Mile Marjanović, koji je posle bio inženjer na Radio Beogradu, inženjer akustike, i on je gradio sva studija, on je radio akustiku Doma sindikata, radio tako, baš je bio akustičar, i Radio Beograd je tada imao svoje odelenje akustike posle rata za građenje studije i svega toga, i Mile Marjanović, koji je bio inženjer i muzičar, specijalizirao je akustiku zbog ljubavi i svirao je džez. Svirao je Beppo Rambosek, isto koji je i posle rata radio na radiju, pijanista čuveni, sjajan, uvek sa cigaretom koje mu ovde dogorevalo u ustima i išao pepeo dok je svirao Vesele večeri i opšte sve ono što je svirao, sjajan jedan tip, mnogo sam ga volao. Onda koji je još svirao, bio neki Isa, bubnjar jevrejin, koji je stradao u logoru, Bandahari, ne mogu se setim prezimena, znam da je moj otac baš njega, onako, bili su dobri prijatelji. To bila je neka čudna skupina tih ljudi, Miša Ristić, čuveni posleratni kompozitor klasične i ozbiljne muzike, i radio je on na radiju u redakciji ozbiljne muzike, takozvanoj, on je isto svirao s njima džez, znači, jedna skupina, kada je služio vojsku, moj otac, išao je u školu rezervnih oficira, i to je tada bilo u Goraždi. Tad nije, ne znam gde posle rata, bilo negde drugde, a u Goraždi. I komandant te škole je bio određeni potpukovnik koji je bio ujak moje majke. I moja majka je došla u posetu svom ujaku i tu je upoznala mog oca, jer je moj otac svirao na igrankama tamo u toj školi, jel, kao. I tako su se oni upoznali. Ništa se tu nije desilo među njima, a onda je ga je viđala i na nekim balovima gde on svirao, tako da su se znali iz viđenja, nisu se ni zaboljali, niti bilo šta drugo. Ali interesantno da je moj otac upoznao tu tog mog deda ujaka, Božidara Živkovića, i kasnije, kada je počeo Drugi svetski rat, obojica su bili u zarobljeništvu zajedno. I čak su se i na kraju nekom igrom slučaja sreli u Osnabriku, i moj otac se vraćao i pitao ga, Božo, hoćete vi da se vratite? A on je rekao, ne, ja ne mogu, ja sam kraljev oficir, ja sam dao zakletu, ja ne mogu da izneverim zakletu, i on je ostao u Nemačkoj, taj moj deda ujak, i otišao posle u Ameriku. I moj otac se, znači, posle rata vratio se u Beograd, i pošto je bio 38. 9. godine, postao komunista, bio pravnik, studirao prava, na pravnom fakultetu je bio začetak komunizma, tu je bio Đilas, tu su bili razni komunisti, i moj otac je postao član partije, to je onda bilo tajno i tako dalje. I kada je negde 42. 3. godine, je neko provalio spisak komunista beogradskih i poslao Nemcima u logor. I onda su sve komuniste, pošto je on bio oficir, rezervni, ali oficir, pa je tako i tretiran, i zarobljeništvo je dopao, jer su ga Nemci zarobili sa tom nekom jedinicom na početku rata i sve ih oterali u logor, oficire u oficirski logor, a običnu vojsku u obični. I moj otac je, negde 42. 3. godine, su Nemci podelili komuniste i Jevreje, i Jevreje oficire. Jevreje oficire su tretirali kao oficire, znači nisu ih tretirali da ih šalju, da ih ubijaju, nego su zbog ženevske konvencije ih tretirali. Tako da je moj otac onda bio u logoru sa masom nekih beogradskih jevreja, rezanih oficira, s kojima i posle rata se družio, i njegovi najbolji praktično prijatelji iz logora su bili
Jevreji koji su manje više svi završili u kulturi u Beogradu posle. Isak Amar, na primjer, Bata Amar, koji je bio direktor raznih pozorišta, tu je stalno preko puta, isto je bio prijatelj. Iako tu su se, oni su se nalazili i pričali. Mile Vitorović, kao komunista, koji je posle bio i glavni urednik Borbe, invalid, ne znam šta je sve bio, on je bio među njima i tako. To neko društvo. U logoru, od početka, moj otac je imao sreće da bude sa Predragom Miloševićem, koji je bio predratni direktor opere Beogradske i dirigent, a i posle rata je bio i dirigent u operi i bio je dekan muzičke akademije. I u početku su ih Nemci dobro tretirali sve. Čak su im dozvolili da naprave simfonijski orkestar. Da bi se zabavljali nečim, da ne bi mislili kako da pobegnu. Mislim, to je bila ideja. I moj otac je doneo iz zarobljeništva čak 8 Beethovenovih simfonije partiture. 9 je bila zabranjena u Nemačkoj. I nije bilo štampa, ali 8 je doneo. I neke knjige. Doneo violinu jer je njegova violina propala. Pošto je violina propala u logoru u mom ocu, njemu su Nemci dozvolili da kupi jednu violinu i on se vratio sa violinom iz rata. Evo, to je ta violina. Sada nije više u upotrebi. Čak i fali i četvrta žica. Nije bila dobra kao ona koja mu je propala u ratu, ali je služila svrsi. Evo, ovdje neke note. RTV štampao svoje notne papire sa svojim, kako se zove, znakom, je nije bilo na drugom mjestu da se kupi. I to je tekst napisao Dobrica Erić, a pesma se zove Moj živote. I moj otac je napravio muziku. Imam ovdje još neke njegove note koje su isto tako. Moj Kalemegdan. To je Branko Karakaš je pisao tekst, a on je pisao muziku. I pravo iz zarobljeništva je moj otac Đorđe došao u radio, gde je dobio postavljenje i koga sretne moja majka,
je radila kao sekretarica direktora. Igrom slučaja je dobila taj posao, jer moj deda Milivoj, njen otac je poginuo u ratu od bombardovanja američkog 44. godine i moja baba, tetka i majka su ostale same, nisu imali novac i počeli su svi da rade, odnosno ona je dobila preko nekih prijatelja posao u radiju da bude sekretarica i pravo je došao kod nje. I poznavali su se, prepoznali su se i tako je počela ljubav, da tako kažem, odmah 45. godine po povratku njegovom iz zarobljeništva i ja sam se rodio 46. Znači, sve se vrlo brzo dešavalo. I moj otac je počeo da radi u radiju kao urednik muzičke redakcije i u muzičkom programu i odmah je počeo da stvara neke orkestre, ansamble i tako. To je bilo potpuno skupljanje audicije za orkestre, za pevače, doveo Carevca da bude u radiju, da svira ponovo u radiju, jer je on bio najveći naš i stručnjak, isto je bio pravnik. Vlastimir Pavlović Carevac je bio advokat, zapravo. Ali se bavio muzikom i imao je i kafanu svoju tu na Čubori, blizu. I čak i posle rata imao jedno vreme kafanu. Sećam, smo išli kod njega u kafanu. Doveo Carevca da svira na radiju i stvarali su se orkestri, stvarali su se razni ansambli, pevači, koji su bili službenici, bili su zaposleni. Instrument je došao posle rata. Ga je otac moj dobio od radija, pošto nije bilo klavira da se kupe, a njemu je trebalo za rad i verovatno je negde od nekoga konfiskovan. Harmonijum se zove, jer su kao neke kućne orgulje, tako kažem, i registri postoje, tako da izvlačenjem ovih dugmeta se stvaraju razni tonovi, razni registri, razni instrumenti i on je na njemu komponovao. To je moralo pedalama da se, znači, pumpa vazduh, ovde su mehovi, a pomeranjem se dobijala ili harmonija ili jači ton za sviranje, tako da je kompletna koordinacija bila nogu, pumpanje, kolena i ruke. I guranje, izvlačenje ovoga, tako da se stvarao je neki utisak orgulja, mini orgulja kućnih. I on je mnogo volao instrumente i na njemu je komponovao. Zapravo, interesantno šta je on radio. On je sedio za stolom, izviždao i pisao. I onda je napiše ceo aranžman ili kompoziciju i dođe ovdje i onda odsvira. I proveri da li je dobro odzviždao sebi u glavi. Znači, potpuno je imao tu vrstu koncentracije i mogli su
pošto ovo stan u kome smo mi živeli, bila je majka, njena sestra, moja baba i ja. Znači, petoro ljudi je živelo u relativno ne toliko velikom prostoru za pet ljudi. I on je sedeo i nije uopšte mu nije smetalo što smo mi okolo pričali, šetali se, hodili, jedino nije mogao svira radio. Muzika mu je smetala, naravno, da kompuna. Ali sve drugo mu nije smetalo, on je sedeo i potpuno bio isključen iz resta sveta, pisao, onda dođe, proveri to što je zapisao i tako je radio kod kuće. I posle rata su urednici u radiju dobijali, on je dobio harmoniju, dobili smo radio aparat, jedan telefunken, stari, opet verovatno od nekog ili od nekud je došao jer je bio upotrebljavan i mi smo tu slušali naravno radio, ali on je kao urednik jednom, ne znam, svaki dve nedelje ili već kako su se oni smenjivali, sedao kod kuće ceo dan i slušao radio i vodio, zapisivao da li je bilo grešaka, šta se desilo, šta je bilo ovo, šta je bilo ono, jer su imali sastanke i onda su kritikovali, da tako kažem, i on je bio zadužen za taj dan i onda je on trebao da iznese na tom sastanku šta treba, šta nije bilo dobro, šta on smatra, gde su bile greške, kakve neke nove ideje za... I tako su svi oni učili da prave radio i jedan drugom pomagali, jer nisu samo urednici muzike slušali, nego su bili novinari, bili su razni urednici sa radija koji su to radili i na taj način poboljšavali. Kada je televizija krenula, 58. godine, je on dobio mogućnost da kupi televizor. Nije ga dobio, znači, nego smo kupili u fabrika Nikola Tesla i imali smo televizor koji je, na primjer, redni broj bio neki 50. To je bio Philipsov televizor koji je samo zakačen znak. Kasnije su oni počeli da prave te televizore od delova, pa onda ide prave sami delove, ali je tad crno-beli, mi smo bili jedni od retkih, prvo koji smo imali radio, a onda i televizor. Moj otec je čak i magnetofon dobio, nije ga dobio, on dobio priliku da ga kupi. Ali to tada nisu bile radnje u koje mogu da uđe čovjek i da kupi magnetofon, nego je su uvezli određen broj i onda je on plaćao svakog meseca magnetofon, tako da je, zbog čega? On je bio muzikolog, uz sve imao je veliku pasiju skupljanja narodnih pesama. I putuje sa tim magnetofonom koji nije bio veliki, koji je bio jedan telefunken, dosta dobar mali, četvorokanalni čak magnetofon, i snimao je po selima razne pevače, svirače i tako i skupljao muziku, skupljao pesme, onda ih poredio u raznim krajevima, ista pesma se peva ovako, pa se peva onako i izdao je, ja mislim, 20 i nešto knjiga, ako se ne varam. Čak i za Akademiju nauka je pravio neke zbornike i muzikologijom se baš bavio, to mu je bila pasija i bio vrlo zadovoljen i je dobio u jednom trenutku i Vukovu nagradu za taj svoj rad. Tako da, sa Vasilom Hadžimanovim, to je deda ovoga današnjeg Vasila Hadžimanova, džez pijaniste, koji je bio u Makedoniji, muzikolog i moj otac, oni su tako to, dosta su sarađivali i zajedno su radili, putovali ponekada i za Makedoniju organizuo to narodno stvaralaštvo, a moj otac to radio za Srbiju. Posle se pojavio Dragoslav Dević, koji ga je na neki način nasledio i koji je to onda i u akademiji u institutu za muzikologiju nastavio da radi. To moj otec nikad nije išao u akademiju, mislim, pravio neke za njih, ali je Dević koji je u početku radio u muzičkoj redakciji sa mojim ocem se odvojio i to nastavio da radi u akademiji. Tako da je, znači, uz neko komponovanje i dirigovanje, veliki narodni orkestar, moj otac skupljao i muziku. I taj magnetofon mu je služio da putuje i radio na struju, tako da nije uvek bilo lako to organizovati da se snimi, ali snimao i onda preslušavao i skidao na note tu muziku i organizovao, izdavao zbirke i izdavao knjige. Thank you.
Ovaj studio, sad se zove 13-ica, inače bio nekada duplo veći studio, ovo je pregrađeno na dva dela, bio je studio 7 i ovde se radila muzika. Studio 7 i studio 8 i studio 6, koje je tamo preko puta, 6-ica je najveći, to je bio koncertni studio, ne znam, možda još uvek, i tu su se i žive emisije, odnosno sa publikom, izvodila, a u ova dva studija, 7-ici i 8-ici, se u ono vreme, posle rata, ja se sećam kao dete, kad je moj otac napravio i Veliki narodni orkestar, a i pre toga, nisu postojali magnetofoni i muzika se izvodila živo, u program direktno, i muzičari su dolazili, pevali, svirali, sve se dešavalo i išlo direktno u program. I ja se sećam da su mene povremeno dovodili ovde iz ko zna kojih razloga. Možda smo išli da jedemo pre toga dole u menzu ili ko zna zašto, tek sam dolazio na žive emisije. Nekad sam bio u tehnici takozvanoj, a nekad sam bio u studiju i strašno su se svi plašili kako ja kao dete od 4 godine, 5 godina, da budem za vreme žive emisije, ja ću progovoriti ili ću se zaplakati ili bilo šta. Međutim, meni moj otac objasnio da ja moram da ćutim. Da ako ja kažem bilo šta ili zaplačem se, da će njega otpustiti i da ja bolje ćutim. I on me je naučio da za vreme radija, živog ili snimanja, što mi je kasnije vrlo pomoglo u životu da naučim, moram da ćutim i da budem miran. I sećam se, u ono vreme, jel, pevači su pevali i dešavalo se sve to što se dešavalo. I Danica Obranić je čuveni pevačica narodne muzike, tada je pevala neku pesmu, ali ja nisam tada bio u studiju, nego sam bio u tehnici i onako, kad je završila, ona je gledala, jer tamo su svi stajali, ostali u tehnici i svi su kao klimali glavom, a ja nešto nisam. Ko zna zašto ja sam bio dete? I ona posle dođe i kaže, pa dobro, zašto ti nisi jedini odobrio? Svi su kao odobravali i svima se dopalo, a tebi nije. A ja nisam toga bio svestan da se meni, da je ono opšte bilo važno da, kako ja reagujem na to, a da ona je bila tako, jel, muzičari, opšte umetnici su osetljivi i onda moraju da dobiju odobravanje od svih ljudi, uključujući i malo dete koje prisustvuje svojim. Tako da, ovaj studio meni ostao po sećanju baš tih živih izvođenja, živih koncerata praktično. Nekada se u šestici preko puta sa publikom, onda je publika, pošto postoje posebna vrata, i onda je publika ulazila direktno u šesticu, sedala u neke stolice od trske i slušala žive koncerte. Tu su se pravili nekad vesele večeri, nekada se pravili koncerti razne muzike, i džez, i ovoga i onoga, i za direktno prenošenje, a tu je prvi put, tu sam ja prvi put vidio televizijsku sliku. Tu je prvi put napravljena izložba tehnike i tu je bila izložena Zoranova čuvena kamera, njegov diplomski, i ja se sećam jedne ovakve pecaljke, ali umesto mikrofona je bilo jedno parče kartona na kome je bio znak pitanja. I kamera je slikala povremeno taj znak pitanja i na jedinom monitoru koji je bio u studiju se dešavao taj, jel, slika je bio znak pitanja, sam onda pitao, pa dobro, šta to znači? Ali kažu, još ne znamo kada će početi televizija, ali ovo je izložba na koje se mi prvi put prikazujemo publici, jer tu se ulazilo i išlo je, publika je išla u krug, mislim, bilo ko je htio da dođe i video prvi put televizor, jel, kako izgleda, a takođe su, kad je kamera bila okrenuta na ljude, onda su ljudi prolazili i gledali sebe u tom jednom malom crno-belom
monitoru kako izgledaju. To su bile, mislim, to je bilo čudo za sve nas. Pre toga smo jedinu televiziju mogli da vidimo u nekom filmu američkom ili u stripu Paja Patak, kad je nacrtan televizor. Mislim, za nas je televizija bila još uvek čudo. Moj otac je snimio stotine i stotine trajnih snimaka. Evo sad smo baš razgovarali o tome. Ovo je grupa Šumadija, ovo je ploča do duše grupe Šumadija. To je ansambl koji je napravio na kraju svoje karijere, kad je prestao da diriguje velikim narodnim orkestrom. I onda je napravio tu grupu i s njom je isto napravio stotine snimaka narodnih pesama i starogradskih pesama. Ali jedan snimak, jedna pesma, odnosno melodija, je posebno bila nama interesantna. Pričao sam o Božidaru Živkoviću, potpukovniku, koji je bio komandant te škole vojnih rezervnih oficira i koji je bio s mojim ocem u zarobljeništvu. I na kraju su se ponovo sreli u Osnabriku posle oslobođenja. Moj taj deda ujak, to je bio moje majke ujak, je ostao. Nije hteo da se vrati i otišao u Nemačku. Bio u Nemačkoj 2 godine i otišao u Ameriku. Živeo je kod Libertyville u Kenoši, Wisconsin, a u Libertyville na velikom srpskom groblju sahranjen. I neke 78. godine sam ja došao u Chicago na filmski festival sa svojim prvim filmom i naravno otišao da posetim njegovu udovicu. To je bila jedna Nemica koju je on upoznao dok je 2 godine čekao u Nemačkoj da pređe u Ameriku, da dobije vizu. I njen muž je poginuo u ratu na istočnom frontu. Ona je bila sa 2 dece. Moj teda ujak nikad nije bio ženjen pre toga i oženio se za nju, doveo nju i tu decu u Ameriku, usvojio ih. I ja sam ih posetio 78. godine, došao u Chicago, uzeo rentakar i otišao u Kenoshu, Wisconsin, došao u njihovu kuću. I ona meni kaže, pokaže mi kuću, slike mog teda ujaka, fotografije od pre rata koje sam mu ja preslikao i poslao i napravio velike fotografije. I onda ja pitam kako je on živeo, kako je umro. Pa kaže, bio je bolestan od raka. I kaže, znaš, kaže, dan kad je umro, mi smo dobili pismo iz Beograda, jednu veliku pošiljku i to je bila neka ploča tvoga oca koju je on poslao. I kaže, Bože me je zamolio, ne leže u krevetu, bio je bolestan baš, veoma. I kaže, zamolio me da pustim, da sluša tu ploču. I dok je slušao tu ploču, on je umro. I ja kažem, šta je to bilo, ja se nisam sećao. Mi smo uslali razne ploče koje je moj otac izdavao i nisam se sećao tačno šta je bilo u pitanju. Ona meni pokaže. Kaže, evo, to je još uvek na gramofonu, ja nisam nikada skinula i nikada nismo taj gramofon više puštali. Ja priđem bliže i vidim da je to pesma, verovali ili ne, zvuči patetično, ali tamo daleko. Moj otac je uspeo da se izbori da se posle rata, odnosno to je bila neka
59. 60. godina, ja mislim, da se snimi sa muškim horom pesma Tamo daleko, prvi put, jer do tada ta pesma nije smela da bude puštana na radiju, jer se smatrala to velikosrpska pesma. I moj otac kao predratni komunista se svojim nekim autoritetom muzikologa i muzičkog urednika, a iz druge strane komunizmom, da tako kažem, koje nikada nije koristio, nikada ljudi nisu ni znali dok on nije umro da je on bio predratni komunista, jer to nikad nije ni isticao, niti ga interesovala politika, interesovala ga samo muzika, ali ovaj put je to iskoristio da svojim autoritetom napravi da se ta pesma snimi i da počne se pušta preko radija. I poslao je to mom deda ujaku, koji sam bio učesnik Solunskog fronta, i on je slušajući to umro. Ova Nemica, moja baba Ujna, nije znala, naravno, ni značenje te pesme, niti bilo šta. Ja kad sam to video, ja sam počeo da plačem, naravno, ali eto, kako jedna ploča, kako jedna muzika, kako jedna veza koja je počela davno i kako je taj moj deda ujak umro upravo uz pesmu koju je moj otac snimio i aranžirao i dirigovao za taj muški hor. Tako da eto, šta sve zvuk i sećanje donosi i budi emocije među ljudima. Tako da je muzika stvarno nešto što određuje, a evo u ovom slučaju završava nečiji život. Menza, bivša radio Beograda, dok još televizija nije postojala. Posle rata se ovde hranilo, jer nije bilo hrane. Nije moglo da se kupi, nije moglo da se pripravi. I onda smo, mi porodice su ovde dolazile po rasporedu. I onaj ko je radio na radio. Onaj ko je radio na radio, naravno. I hranile se. I svako ima svoj neki raspored dolaska i neki čuveni Čika Sikora, tako se zvao, ili Cikora, on je bio šef. I kako pamtiš to? Predratni neki šef nekog restorana ili bio vlasnik restorana i on je još uvijek imao te svoje neke kuvare veze da, i radio manire. Beograd, i manire, kako da ne, i radio Beograd je onda kao jedna od važnih ustanova dobila njega da bude ovde da vodi. I on je to sjajno vodio, odlično se jelo, koliko je moglo u to vreme, jer su bile tačkice i postoje su takozvane R karte. Oni koji su kao bili važniji zbog nečega, oni su imali neke povlastice pa su dobijali više hrane ili su imali prava na više mesa ili na više nečega. I mi smo svi, odnosno moj otac, za celu porodicu dobio te karte, tačkice i te R karte. I to se davalo, deo toga se davao ovde. I onda je taj Čika Sikora nabavljao tu hranu uz pomoć tih R karti i tačkica. Tako da se na taj način snabdevalo. Ali ovo im bilo interesantno mesto jer ovo bilo društveno stecište tog vremena. Jer su svi pevači, muzičari, koji su i dan danas duše zaposleni u Radio Beogradu i Radio Televiziji, sada glumci, svi su bili deo Radio Beograda i svi su se hranili ovde. Ja sam ovde prvi put video Čkalju, Mio Aleksića, koji još nisu bili tada tako popularni, Pericu Slovenskog, Miću Tatića.
To su sve ljudi koji su potekli iz tog nekog ranog perioda Vesele večeri, koja je bila najpopularniji radio program tog vremena i dugo, dugo dok se televizije Lola Đukić nisu pojavili, Veselo večer se slušalo kao ritual u svakoj porodici. A ovde, pored ovog restorana, pored ove trpezarije, koja je tada veoma lepo izgledala, za razliku od ovoga, je bio bife. Znači, kad nije radio restoran, tu se sedelo i pilo, a deo toga se društvenog života i u toj kamenoj sali odvijao. Tako da je ovo mesto meni ostalo u sećanju baš onako kao neko mesto gde sam sretao razne ljude koji su posle postali velike zvezde kao Mija i Čkalja i s kojima sam ja kasnije i radio kao reditelj. A onda sam ja počeo da glumim na radiju kod Bate Miladinovića, koji je opet iza ovoga restorana u produžetku imao jednu sobu gde smo mi probali, gde smo mi vežbali jedno vreme gore, u Kuli, pa onda ovde i tako. I tako da sam ja veliki deo svog života proveo u radiju. Otac je bio urednik u muzičkoj redakciji, onda je posle postao šef u muzičkoj produkciji, šef svih umetničkih ansambala. Tu su bili svi orkestri, hor, uglavnom muzičari i studija neka za snimanje. Tako da on time rukovodio, onaj braća Stamenković, on je studio i svi snimatelji, to sve bilo pod muzičkom produkcijom. I on je to vodio, a on je imao svoj veliki narodni orkestar, koji je negde početkom 60. godina on osnovao. Jer politika, tadašnja kulturna, tada je postojala kulturna politika u ovoj zemlji. Je bila da se naša narodna muzika muzički uobliči i kultiviše i podigne na jedan viši nivo. Jer je tada u ovim raznim istočno-evropskim drugim zemljama, naročito u Rumuniji i Mađarskoj, jer oni imaju sličan neki naš folklor, pravljeni su veliki orkestri, tipa simfonijskog orkestra, koji su svirali narodnu muziku. I tako su nastale bile obrade, tako zvane, koje su jedno vreme bile prokažene. Opet da se tako izrazim, jer narod ih nije lako prihvatao, jer su od jedan puta pesmu koju su znali u nekom rudimentarnom izvodnom izvođenju čuli u nekom drugom zvuku, sa nekim velikim orkestrom, sa nekim instrumentima koje baš nisu prepoznavali sve, jel? Ali, ne znam, fagoti, ne znam, tako neki čudni instrumenti iz orkestra simfonijskog. Ali je moj otac napravio veliki narodni orkestar sa nekim narodnim instrumentima. Tako da je Duško Radetić, čuveni muzičar i harmonikaš koji ima i svoj ansambl, on je svirao harmoniku, pa je bio neki Nenad, zaboravio sam kako se nazivao, drugu harmoniku, pa je Boki Milošević tu počeo da svira u tom orkestru i postao zvezda velika. Ja ga se sećam ovde u jednom hodničiću ispred studija 8 vežbao. Kad god je čovjek prošao, čuje Bokija koji stoji u tom ćumezu malom i vežba satima i danima i stvarno bio ambiciozan i izrastao u neverovatnog muzičara. On je svirao u tom orkestru, onda sastav tog velikog narodnog orkestra, koji je bio 40-50 ljudi, su bili studenti muzičke akademije, uglavnom. Moj otac napravio audiciju mladih, završenih muzičara, znači ljudi koji nemaju i posao, koji nisu ušli u radio orkestar, koji nisu ušli u operski ili filharmoniju ili u vojni simfonijski. Znači to je bilo nekoliko, 4 velika orkestra su tada postojala u Beogradu. On je napravio taj peti koji je bio svirao narodnu muziku, obrađenu narodnu muziku i zaposlio je mlade sve. Ali je uzeo iz Carevčevog orkestra Radeteja Šarevića da svira prvo violinu. I sad je Radeteja Šarević, koji nije bio školovani muzičar, ali koji je bio izuzetan violinista, bio koncertmajstor i sede okružen akademski obrazovan, ali su svi učili od njega.
Moj otac je izbrao jednog trenutka da je u tom njegovom prvom velikom narodnom orkestru svirao 7 koncert majstora. Što po bivšoj Jugoslaviji, što po evropskim orkestrima. Znači, to su bili mladi, kvalitetni ljudi. I oni su, kad je on osnovao taj orkestar, 2 ili 3 meseca samo vežbali. On ih je učio kako da odsviraju određene stvari. I kada su prvi put nastupali, kada su imali prvi koncert, to je bio stvarno jedan novi, fantastičan zvuk, koji je se svidao nekim ljudima nije. I, na primjer, bilo bi lepo ako bi mogli da nađemo negde neko pravo izvođenje, koncertno izvođenje sa slikom Pašone. To je iz Vlaško jedno kolo, Pašono, koje je on otvarao i zatvarao koncerte. Je to bilo onako virtuozno odsvirano, stvarno fantastično odsvirano i on je to najviše voleo. Uzor za taj orkestar je bio neki, ja se ne sjećam imena, bio neki Rumun koji je sličan orkestar napravio u Rumuniji i koji je svirao isto tako, znači taj bogati ton simfonijski. Valjda je moj otac kao neku vrstu tributa, neku vrstu posvećenja zbog te ideje. Prvo tu Pašonu svirao, koja je Vlaška, to je granica sa Rumunijom i to je neka spojna jedinica, iako Vlasi nisu Rumuniji, ali bez obzira ta muzika, bliska je muzika i blizak je folklor. Ovo rano svira, slušajući. Osnovao grupu Šumadija i do kraja života je dirigovao i pravio muziku za grupu, to je ženski hor, i trudio se da pevaju neke pesme na izvorni način, grleno. Tako da oni vole Ladarice, hrvatski hor ženski, i kako su one pevale te zagorske pesme, onda on ima tih naših srpskih narodnih pesama koje se slično grlano pevaju, onda je on sa Šumadijom i to radio, a onda su pevali svašta od starogradskih, jer on se bavio i skupljanjem i aranžiranjem starogradske muzike. Jednog trenutka je bilo dozvoljeno, da tako kažem, politički da se i starogradska pesma vrati, jer je posle rata to nije postojalo. I onda je osnovno to Beogradsko proleće dobilo jedan deo, se zvao Starogradske pesme. I on je to dirigovao i čak i komponovao, nekoliko puta osvajao i nagradu publike, nagradu stručnog žirija i tako, mislim, voleo je i tu vrstu muzike. I skupljao je sve te pesme, i snimao ih, izdavao knjige, ima nekoliko knjiga starogradske muzike, starogradske pesama koje on baš... Bio je pasionirani i skupljač, osim što je voleo da ih snima i da ih izvodi. I kroz to je onda i otkrivao razne pevače koji su dolazili, koji su postali kasnije neke zvezde i sve to koliko je to kod nas moguće. Tako da,
Cijelog života jedino ga je muzika interesovala. Stvarno, to je onako bio čovjek koji je živeo u muzici i imao je sreću da se bavi onim što voli i uživao je u tome. Ja se sećam negde 86. godine, ja sam već živeo u Americi i mene je zvao. On se nešto razboleo. Ima je koncert u Zagrebu sa orkestrom i horom u onom radničkom domu, kako se ja mislim, tako zove, velika sala, osim Lisinsko što su imali. I odjednom je za vreme koncerta, za vreme dirigovanja, izašao sa scene. I orkestar je nastavio da svira, i on je nastavio da peva, i on se vratio i nastavio da diriguje. I onda su, kad se završio koncert, muzičari došli i rekli, Đoko, šta je bilo, šta ti se desilo? Kaže, kao, šta mi se desilo? Pa kaže, što si prestao da diriguješ izašu? Kaže, kako možda to mi, kako bi ja mogao da prestanem da dirigujem i da izađem sa scene? I onda su začutali, bilo mi neprijatno, i kad su se vratili u Beograd, moje majice su to rekli. I moja majka se zabrinula, naravno, i pitala ga, i on je rekao, ma kakve gluposti to izmišljate, ovdje prave viceve, nije to kakve. I, međutim, to je počelo da se desi, da on počeo da zaboravlja stvari. Mm. I počeo je da prosto tako, ne znam uopšte da nešto rekao, da se nešto dogodilo. I mene onda doktor Vesel, koji je bio psihijatar, ali sam ja njega poslao tamo, pa ga onda on poslao neku neurohirurgiju, njega su snimili i zaključili su da ima sklerozu mozga. Mm-hmm. I meni se taj doktor Vesel javio i kaže, znaš šta Dejane, ja sam već bio u Njujorku, kaže, ja ti preporučujem da što možeš pre da dođeš i da provedeš neko vreme sa svojim ocem, dok on još zna ko si ti. I da prosto se oprostite. I ja sam tako neku novembra, mislim, došao u Beograd i mi smo se družili, on i ja. Bili smo strašno onako, sve vreme sam provodio s njim, baš sam se trudio da ni majku, ni ono, baš sam sa njim bio. I otišli smo kod Simketa, Zorana Simjanovića. Simket je tada kupio Kurzweil, to je bio jedan fantastičan elektronski instrument. I tada su postojali, mogu si da skeniraš barkod i preko tog barkoda je taj Kurzweil, taj neki instrument, počeo da svira određenu muziku, tonsku, da. I sjećam se da je moj otac bio fasciniran, pre svega Kurzweilom i tom novom načinom semplovanja muzike, to ipak za njega bilo nešto potpuno novo, a Simke je bio potpuno u tome i imao studio kod kući, ako je moj otac je bio impresioniran, on kaže, pa ja bi mogao svoju muziku da tako radi. I onda je on počeo da planira, on je planirao šta bi on sve radio, hteo da dođe u New York. Jer u trenucima kad je nije imao te prekide, on je bio on. I ja sam u Americi život i takav da ne može čovjek da ostane koliko hoće. Ja sam imao nedelju dana sam ostao, pozdravili smo se, ja sam znao da ga neću više nikad vidjeti. Otišao i... Tako je bilo? Tako je bilo. I u aprilu mesecu, on je 24. marta slavio rođendan, došli su kod njega razni prijatelji, njegovi muzičari iz grupe Šumadija. Ja sam ga zvao telefonom, razgovarao je, ja sam tada imao jednu... On nije govorio engleski, ali govorio francuski. Ja sam tada zabavljao se jednom devojkom, Amerikankom, koja je govorila francuski odlično. I oni su pričali francuski, znači to je... I on je umro 2. aprila, odnosno 3. aprila u Americi je bio 2. kad su mi javili, pa ja stalno to računam po 2. aprilom. Umro je 3. aprila i šta je to, znači 2 nedelje kasnije on umro, a tada je bio kod kuće, govorio francuski, govorio sa mnom, sve je bilo, ljudi bili oko njega, svirali, pevali, parti se, znači baš je onako. Međutim, sutradan su u bolnicu preneli, posle rođendana, i pao je u kombu negde 2-3 dana posle toga i preminuo je. Ali makar do kraja imao tu muziku u sebi, imao je ono što je voleo. Da. I ljudi koje je voleo, imao je strast. Imao je tu strast i
uvijek imao strast da pronalazi nešto novo, drugo. I nove ljude, i nove zvukove, i to, ta cijela priča sa Simkitom i sa tim elektronskom muzikom i semplovanjem. I on je prosto odjedan put počeo da misli kako će on to da upotrebi. Ja sam znao da neće moći. On nije znao to. On nije znao da neće doći u Njujorku koje je hteo da dođe. On nije znao da ništa od onoga što je on planirao u svojoj glavi, ali je bio pun entuzijazma i planova. I to je ono što je u stvari činilo njegov život dobrim i lepim. Pozitivne energije koje je imao, nikad se nije žalio uz sve svoje probleme koje je imao. To je tako. Prevazilazio ih svojom muzikom.